Nevena Pavlović, srpska operska pevačica koja živi u Londonu. Danas smo je ugostili u kafiću Chill. Ćao, Nevena. Ćao. 4. jula nastupala si u rezidenciji ambasadora Michaela Kirbyja, tako? I to je bio Dan nezavisnosti u Americi, gde si pevala srpsku i američku himnu. Kakvi su tvoji utisci? A bilo je veličanstveno, stvarno, jako sam ponosna i počastvovana da sam bila pozvana od američke, strane američke ambasade da pevam za, znači, Dan nezavisnosti i srpsku, a isto tako i američku himnu. Prošle godine to oni su zvali finalistu američkog idola, a ove godine sam ja imala tu priliku da eto, izvedem tako dve divne kompozicije i utisci su bili fenomenalni kako od vrha vlade i diplomatskog kora, tako i od, znači, zvanica koje su bili tamo kao gosti. I bila sam jako ponosna, stvarno, onako kao Srpkinja koja je mogla da izvede obe kompozicije onako na drugačiji način, ali da dam 150% sebe u izvedbi istih. Sjajno. Izgledala si fantastično, crvenu haljinu i krunu koju si donela. Ko ti je dizajnirao haljinu? Ko je radio? Haljinu je dizajnirao Core Fashion, to je naš brand, znači naši dizajneri, koji su fenomenalni, koji su dizajnirali to specijalno za tu priliku. A nakit i tiaru koju imam ovde, koja je sjajna, moram svima da pokažem, pošto uživamo ako kad je samo dotaknem, je dizajnirali su The Ravishing Project, to je isto tako naš brand. I ja sam isto jako uzbuđena i srećna da naši mladi ljudi ostvaruju svoje kompanije u Beogradu i opšte u Srbiji i da imamo tu saradnju kako umetnost i kultura, znači sarađuje blisko sa modom na neki način, jer i estetika tu igra ključnu reč, pogotovo u operskoj umetnosti, u klasičnoj muzici. Recimo, koliko je teško da uklopiš neku odnu kombinaciju kad imaš nastupe? Ipak to nije kao za svaki dan, to su one haljine, zrne balaske, neko su meni barem izgledati iz filmova. Pa kada je u pitanju, recimo, operska produkcija, znači kada imate zadanu produkciju, onda jednostavno to je kostim koji vi dobijete i tu prosto nema odstupanja. Znači, vi kao pevač i kao izvođač morate da se uklopite u ideju kostimografa, scenariste, director, kako se to zove, režisera i znači ljudi koji rade na projektu jednom, a kada imate svoj koncert, onda tu imate više slobode. Ja to obožavam, jer onda imam prilike da, eto, kao što sam rekla, nađem tako neke divne dizajnere ovde ili negde u svetu i da napravimo divne kolaboracije. Eto, recimo, u januaru sam sarađivala sa našom dizajnerkom Lepom Danović, koja je poznata možda u javnosti kao Lepa Couture. I ona je radila dve haljine baš za koncert i to su bile onako glamurozne. Znači, kada je koncert u pitanju, imam više prostora onako za taj neki glamur, old Hollywood, stari Hollywood i onako više da prikažem tu neku ženstvenu stranu sebe. Ajde samo još nešto da nam kažeš za kraj. Tri saveta koje bi, primjer, šta mladima želiš, koji žele se bavi operskim pevanjem, šta bi ih posavetovala? Okay. Znači, da pevaju, da vežbaju kako sa profesorima, tako i kod kuće, to pod jedan, jer tako će doći do nekih novih saznanja. Da ne slušaju mnogo okolinu, bar je to moj savjet. Možda će biti teži put, ali nemojte mnogo da slušate okolinu. Ono što verujete i što je vaš instinkt, pratite po cenu svega. I treći savjet bi bio, uvek gledajte gde su stipendije. Eto, to su tri savjeta. Hvala ti puno. Molim, hvala vama.